svima, dobar dan. Hoću... Dragi... Jer njima nije vruće. Nije, jedan spava. Slušaj, ja sam znao kad stižem u Ivanjicu, mora da bude ili krompir ili malina, tako da treće nema. Dobro, nekoliko rečenica, nekoliko rečenica samo koje hoću da vam kažem pre nego što uđemo na važan sastanak. Dakle, samo pustite ljude slobodno, nije nekoliko važnih stvari za... Danas ćemo da razgovaramo ovde i o Arilju i Kosjeriću i Požegi Ivanjici. Uskoro ću doći u Arilje pa ću opet obiđem neka od sela i naselja u Ivanjici, ali... Nekoliko stvari su izvesne. Mi smo dobili zahtev od opštine na 1,75 milijardi, nekih 15 miliona evra. Ono što vam obećavam u ovom trenutku da uložimo samo u puteve. Rekli su mi da su putevi najveći problem. Mi ćemo da... Samo me kratko, neću ja duže od 3 minuta, verujte mi. 4. Dakle... Uložit ćemo danas ćemo se dogovoriti, uložit ćemo u ovu glavnu ulicu posle 30 godina obećanja svih, a to nisu uradili, i to ćete da vidite, i to ćete pre kraja ovog meseca da vidite da počinjemo da radimo i brzo da završimo. Uložit ćemo ukupno, dakle to je negde oko 1,5 milijuna evra, a uložit ćemo ukupno 5 miliona evra pre kraja godine u infrastrukturu putnu u opštini Ivanjica samo. To je veliki novac. Radimo sa Kinezima na projektovanju autoputa, dakle Požega, Ivanjica, Ivanjica, Duga Poljana, Boljare. To će biti velika promena, to će biti najveća promena za Ivanjicu. Tad ćete biti na sati 15, sati 20 od Beograda. To će mnogo, mnogo, mnogo toga da znači za turističke potencijale Ivanjice, Golije cele, svega što možete da ponudite ljudima. Tako da to ćemo ubrzano da završavamo. Sljedeće godine završavamo do Požege i onda idemo dalje Arilje, Ivanjica, nastavljamo ka Dugoj Poljani, ka Sjenici, Pazaru i dalje ka crnogorskoj granici. Ono što je važno, dakle da ponovim, ovih 5 miliona evra ćemo odmah da damo i uložimo u Ivanjicu i odmah ćemo krenuti sa radovima u Ivanjici, koje ćete moći da vidite već narednih dana u vašem mestu. Ono što je drugo važno, to je da pošto ima i penzionera, ljudi koji ne rade ovde, mi ćemo gledati da već od novembra imate uvećanje penzija zaključno sa januarom i ukupno preko 19%, gotovo 20%. Nikada toliko povećanje penzija nismo imali. I to nije nešto što ćete da dobijete jednokratno, to je nešto što ćete da dobijete za stalno, nešto što ide za uvek. A kad će da bude jednokratno? E, slušaj, kad je jednokratno, kad kažu... Mora da je... Slušajte da vam kažem, kad je neko rekao Srbinu nije moguće ugoditi, mora da Ivanjicu posetio. Znači, prošli put kad sam bio u Ivanjici, kažu, pa što nam pričaš o tim jednokratnim davanjima, ti to jednom daš pa više nema. Sad kažem, dobijate penzije za stalno povećanje, skoro 20%, e, okej je to za stalno, ali kad će to jednokratno? Tako da, ko će, nikad ne možete da zadovoljite želje ljudi. Ako ide ovako veliko povećanje za stalno, bit će nešto, gledat ćemo mi tokom zime, februar, mart i jednokratno da bude, ali neću da obećavam dok ne budemo videli kakva će kasa da bude. I da završim, imamo i velikih problema ćemo imati na zimu.
Vidite da i najozbiljnije zemlje Evrope, poput Nemačke i Holandije, već uskraćuju toplu vodu, uskraćuju gaz, zato što se ozbiljno pripremaju, zato što su ozbiljni ljudi tamo, zato što oni umeju da računaju unapred. Kod nas, dok te nešto ne zadesi, nikada ništa ne računamo unapred. Mi se trudimo sad da vidimo sve opasnosti, da izbegnemo, da možemo da omogućimo zbog ove divne i dečice ovde i zbog svih ostalih da mogu da imaju normalnu zimu, da bude dovoljno gasa, da bude dovoljno nafte, da bude dovoljno struje, ali će biti teška zima. Mnogo teška, u svakom smislu. I zato vas ja molim da mi budemo jedinstveni kao narod, da znamo da to nema veze sa nama, da su to problemi koji su uvezeni zbog svetskog sukoba koji postoji. I kad vam pričaju da je to lokalni sukob, nije. Tamo svi protiv svih ratuju. I niko neće da pusti da se dođe do mira zato što svi traže poraz one druge strane. I zato neće stati rat. Zato što to nije pitanje trenutnog primjerja, već svi samo čekaju i jedino veruju i jedino se nadaju u poraz one druge strane. Pošto se oni nadaju u poraz neke druge strane, naše je da se uzdamo u mir, da čuvamo mir, da čuvamo svoje jedinstvo i da čuvamo svoju zemlju. I da brinemo o svoje zemlje. Ajmo samo, ljudi. Ljudi, samo još dve reči. Biće velikih pritisaka, a ona se probudila. Ona se probudila, anđe lepi. Pa i ti si se probudila. Divno ih je videti. I mnogo ste lepi. Mnogo ste lepi. Beskrajno lepi. Nema to je, kad vidite takvu decu i nasmejanu i nema većeg blaga. Da, i ulagat ćemo više novca još u politiku nataliteta i bit će više para i za novorođenu decu i bit će više para za sve potrebe majki i bit će više prava za majke, za porodilje. Iako mislim da smo dosta toga dali, sad će biti još više. I na kraju, vršit će pritiske na nas i oko Kosova i Metohije. Vršit će pritiske na nas i oko sankcija i oko svega drugog. Ja ću samo u jednoj rečenici da vam kažem. Mi ćemo da čuvamo mir. Čuvat ćemo mir. Ali ćemo također da čuvamo i svoju slobodu da samostalno i nezavisno donosimo svoje odluke i da možemo da kažemo da imamo državu koja ne donosi odluke pod pritiscima bilo koga, već koja donosi odluke u interesu svojih građana. Hvala vam najlepše. Živela Ivanjica. Živela Srbija. Sve najbolje vam želim. Sve u redu.